Dobro večer, gospođo stara godina. Kako se osjećate sada kada odlazite? Imate li neki savjet koji bi koristio vašoj nastavnici u novoj godini? Ko kaže da odlazi? Nemojte da vređate, pa nisam ja baš toliko stara. Koliko sam samo vremena provela u salonu sa rešavanjem, pa plastične operacije. Da su mi bole? Nema ih. Da li mi je kod suseda? Nije. A šta još hoćem? Ali kako da vam kažem, vaše vreme isteklo. Dolazi nova godina. To ćemo tek da vidimo. Ne dam se ja tako lako, a u ostalom navikla sam sama. Izvete, nisam bila toliko loša, zar ne? Ali madam, ne može tako. Svi znaju da stara godina uzduka mesto novoj. I vi ste bili novac. Sećali se kako smo nam doček priredili? Sećam se, naravno, to je bilo nešto neviđeno. A sada svi jedno čekaju godinu. To nije fair. Hvala što ste bili naš gost. I tako, dragi gledalci, za nekoliko trenutaka u naš studio stići će nova godina. Budite strpljivi, dragi gledalci. Sad ćemo na samo što nije. Ali nema smisla tako! Šta nema smisla? Na šta liči ova haljnica? Tako da se pojavi. Znam ja čije je to maslo. One stare godine. Hoće da mi napakosti. Nećeš matura, ne treba mi haljina. Može i ovako, znati ću se ja već. Ćao svima i dobro vam došla. Ovaj model koji nosim možete kupiti u butiku Svima san. O, tako mi je drago što vas vidim. Gledalci se radimo, naravno. A sada bih vas zamolio da mi kažete šta ste nam to pripremili. O da, sa zadovoljstvom. Sneg, vetar, kiša, pokret sneg, sunce, malo hladno, malo toplo, 5 jaja, 250 grama šećera. I šta je ovo? Izvinite, molim vas. Ah, evo, grmljavina, kiša, pa suša, kratka bela bunda, bele čizmice. Pa šta ovo znači? Ko mi izmešao izveštaj planove? Znam, ne treba niko da mi kaže. Ona, znate koja, neću nime da joj pomenem. Gospodine Ledeka, hvala što ste me pozvali, bilo mi lepo sam. Vi znate krenice za šta s njima? A ljudi, šta je ovo? Stara godina neće dobro nam se ponašati porodice zvezda. A ja vam gospodine Zar ne vidiš ovo su potpujice, a ja se da nabrazim. Pozno si staru i novu godinu, a mene si zaboravio. Ti mi neki poznati priznati. Znaš šta? Ne ličiš mi baš na Deda Mraza. Gde ti je bela brada? Vrhovi, sanjki i poklon. Obrio bradu i vrhove, a kak je sanjka da si prvo neku, ja da se vozim sankama. A poklepa mi ti što je pošta. Spakuju napišem adresu, slikaj mi, ja se smiješim i svima lepo.